Pa Aleksandre, recite mi kakvi su utisci vaših sugrađana i kakvi su komentari? Rekli ste da ste već počeli da potpisujete autograme. Šta vam kažu na ulici kada vas sretnu? Pa uglavnom prepoznaju me na ulici. Žele se slikaju sa mnom tamo. Neke predloge mi daju, upravo smo izabrali pesmu koja je na srpskom, baš zato što... ipak naše govno područje, to smo mi. Balerina, sad si zaspala, sad stvarno ne vidiš na kako tankom ledu plešemo. Rekli ste da poznajete Dženana i da poznajete Topalka. Kakvi su njihovi komentari bili kada su čuli da ćete se prijaviti i kada su vas videli? Vi ste se i družili? Šta su vam rekli? Da, mi smo se družili kao od malena se znamo, obzirom da smo... Valko i ja smo rođeni u istom gradu, Dženan je u Prijepolju, koji je 20 km blizu, bili smo na svirkama jednim drugima od uvek. I oni su startovali sa nekim zabavnom muzikom, rock'n'roll i tako. Onda, vratno su se u toku bavljenja toga, pa opredelili šta 10 najboljih pronalaze i to. Ja sam ostao i dalje za kormilom rock'n'rolla, pa vidit ćemo. A šta su vam rekli? Jeste bili dobri? Jesu rekli... Pa još uvijek, oni su prezauzeti, tako da ja verujem da su oni upoznati s ovim što ja radim. Znamo mi ko smo još od malena. Znamo mi ko je dobar, ko je nakon to. Kada biste mogli da birate, sa kime biste volili da snimite duet? Kad bi mogo da biram, ako se još uvijek bavim muzikom, to je Slađana ili Josipa ili tako. Radio sam sa Secom Slavković, ali nikad nismo napravili neku pesmu. Ona je jedna od naših najboljih vokala, ona i Madame Piano, muzika koju ja preferiram. Možda baš ona. Yeah!